Sećam se priče o zloj veštici. I princezi koju je proklela da večno spava. Priča je postala legenda. Ali ovo nije bajka. Mnogo je zla koje vreba nedužno. Verujem da i vaša vrsta to misli. Da niste mudrija, pomislila bih da pretite. Jeste li? Jesam li šta? Mudriji. Šta si to učinila? Iz Disneya. Disneyeva Grdana, gospodarica zla. Oktobar 2019.